Mina Milanović, učenica 8. razreda osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, osvojila je drugo mesto na državnom takmičenju u znanju srpskog jezika i jezičke kulture, osvojivši 16 od maksimalnih 20 poena. Došlo je ovako neočekivano, nisam se uopšte nadala da ću neko mesto da osvojim. Test je bio dosta težak, od 20 poena samo je 17 bilo, najviše ja sam 16 imala. Ovako nisam bila baš tada zadovoljna kako sam radila, malo sam se nervirala, ali posle smo se šetali, bilo je to u Tršiću, bilo je i lep dan i posle sam zaboravila, pa sam se opustila malo. Ti si ove godine učestvovala i na republičkom takmičenju književna olimpijada i tamo si bila dobro plasirana, osvojila si 4. mesto, a do 3. mesta delio te samo jedan bod. Tako je, pa to sam se tada malo bila i razočarala, ali posle kad sam, pa glupo sam neku bila pogrešila, to mi je jedino malo bilo žao, ali sad sam malo to pribavila spa i to sam stvarno zadovoljna kako sam uradila, to je stvarno dosta poenala. Prezadovoljna Mininim uspehom, profesorka srpskog jezika Rajna Novaković kaže da su ova postignuća kruna njenog četvorogodišnjeg rada i zalaganja. Ja sam veoma zadovoljna i veoma ponosna Mininim rezultatima. Ovo je bilo očekivano, bilo je očekivano i ranije, jer je sve ove godine, ne samo u 8. razredu, postizala rezultate. Ovo je samo bila kruna tog četvorogodišnjeg rada i posvećenosti. Meni je zaista bilo zadovoljstvo raditi sa Minom. Kakve utiske nosite sa republičkog takmičenja? Bilo je sve lepo, organizovano, zaista onako i bilo je masovno, pohvalili su da je ove godine bilo mnogo takmičara i u jakoj konkurenciji bez obzira na uslove pod kojima smo ove godine radili, istakli su da su svi pobednici koji su došli tamo i zaista je to čast biti tamo. Na državnom takmičenju iz ruskog jezika Mina je zauzela 4. mesto, samo jedan poen delio je od 3.